Dobrodošli, dragi gledalci, u još jednu emisiju o svemu pomalo. U ovoj emisiji danas u Vili Major imamo gosta koji je ne tako davno već gostovao kod mene u emisiji. Gospodin Nebojša Čolić je neko ko je povezivao, odnosno povezuje TV Pink i pozorište u Subotici. Zašto? Zato što je dobar deo svog života proveo radeći u Subotici u pozorištu sa svojim idejama, sa svojom glumom. A takođe prepoznatljiv je lik, naravno, u Velikom bratu i u Kursadžijama i tako dalje. Ono što je sada povod zašto sam ga pozvala u emisiju je činjenica da je nova predstava Sex and Life and Beli Luk veoma aktuelna. Pogodili ste. Pogodila sam. Sada ste čuli glas gospođe Snežane Jakšić, koja je takođe pozvana u ovom istom kontekstu priče, i Đurašković Miloš, odnosno Miloš Stojanović Đurašković. Svima troje želim dobrodošlicu. Hvala. Bolje te našli. Nebojša, pošto sam počela sa tobom emisiju, da li možeš da nam razjasniš odmah na početku zašto predstava ima, odnosno komedija, ali tako, ima ovakav naslov? Pa naziv je nastao iz nekakvog prepoznavanja vremena u kojem smo. Pokušali smo kroz nekakvu priču o porodici i o nečemu što se dešava porodici u tranziciji da nasmejemo ljude. Ideja je nastala kroz čitanje Čehovljove priče, kratkih priča. Dobri doktor, između ostalog, priča u Čehovljevom pisanju. I onda me ona zaintrigirala kao nešto što bi moglo biti primereno ovom vremenu. Našao sam na sreću sagovornika i pisca u Slađani Lozo, koja je raspisala prvi deo sjajno. Napisala je nešto što je mene oduševilo. Priča je, otac za 18. rođendan želi da časti sina. Kako da ga časti? Liberalni otac za Čehovljevo vreme onda. Časti ga, vodi ga u javnu kuću. I dolaze do javne kuće, tu staje, shvati da sina ne bi želio baš tako da uvede u život rano i odlaze kući. Ovde u našoj priči je potpuno druga stvar. Takođe otac i sin pričaju i otac želi da odvede sina, međutim, u celoj priči sin, pošto je već iz ovog vremena normalno edukovan i već ima devojku dve godine, tata to previdi, jednostavno ne želi da čuje, on ima svoje vaspitanje, sin ga navuče, tako rečeno, blago, da priča o svom detinjstvu, o svojoj mladosti i kroz nekakvu humorističnu crtu uspeva da izvuče iz njega sve što je želio. Otac, pošto je ruralnog porekla, on na kraju, ne shvatajući sve sinovljeve zamke, bukvalno spremio se jer je starog kova i lisice čak poneo i lisicama ga vodi, sumnjajući da sin nije možda za onu paradu LGBT i tako, i onda ga on sam privodi i vodi ga u javnu kuću. Tu nailaze na prostitutku, koja u stvari, kad je tata Animir Dama, jeste. Da, tako piše Animir Dama. Lepše zvuči. Animir Dama, dobro, da. Može i seksualna djelatnica, ne? Da, da, da. Ili edukatorka. Da, edukatorka. I tata kad je video djelatnicu, tata je zanemio i gotovo. I onda tako nastaje nekakav zaplet koji, eto, privodimo kraju. Na sreću imali smo premijeru, kratko ću samo reći nekakav istorijat, ajde, imali smo premijeru mi pre, promenili smo 5-6 sinova, sedmi je, evo, konačno. A zašto ste ih menjali, ako smijem da pitam? Pa je ovako, prvo, radili smo s kolegama koji su mladi. Jedan prvi koji je radio nije mogao zbog obaveza, Miljan Prljeta. Drugi s kojim je izašla premijera pre 5 godina je bio Đorđević Manojlo. Manojlo je imao druge priče u svojoj glavi, imao drugu ideju i mladi ljudi uglavnom žele da se odmah pojave na televiziji, da to sve odmah bude sutra, jer radeći sa mnom, verovatno mislite, sad je televizija otvorena, to je
tako nećemo doći, evo. Ništa prepoznatljivo nije, lice da, i da, automatski. Da. Ništa nije slučajno, ja sam 25 godina, 30 potrošio da bi nešto napravio i Snežana isto tako, dugo smo u pozorištu i pre svega je ovo nekakav edukativni deo za momke koji dolaze čak na kraju. Igrali su i Zoran Vasiljević, igrali su 6 sinova smo promijenili, na kraju da ne nabrajam sad sve, uglavnom svi su oni zaslužni da je to vremenom, ja sam zbog obaveza sa kursađijama malo to zapostavio, igrali smo s mene pa na uštap, vjerojatno se i to njima nije dopalo, uglavnom da ne kažem, da ne krivim nikog, možda sam sebe treba da krivim, ta predstava nije živjela zbog mojih obaveza. Sad smo naišli na Miloša i Miloš je dečko koji za sad sjajno sluša, ima upravo toliko godina koliko je lik. Znači, interesantan je u fizičkom i u svakom smislu jer hoće da uči. E, to je bitno. Kad je ova predstava nastala zapravo? Ova predstava je nastala 2005. godine, što ja sam krenuo po istoriji sa Maram, ono godine. Sad... Dobro, znači 2005. I onda da. Je li tako, ona je bila stala, prikazana? Bila je u nekakvom, prikazana je u Subotici. Dobro. Najviše. I otkud ideja da idete dalje od ovog grada? Ja sam malo stao sa kursađijama, sa snimanjem, dobro. Sa tim obavezama. I sad se je nekakva priča. Pa ne, upravo. Imao sam, ja sam to pričao i pre i danas, evo, ekskluzivno možemo da kažemo za vašu emisiju, da sam na kraju registrovao i pozorište svoje, koje se zove Kamerna scena 024. Ona je danas nastala, živi, najmlađe pozorište u Srbiji i nadam se imat će, osim ove predstave, imamo još nešto, Snežana i ja, što smo radili za decu, nastanak pozorišne i filmske umetnosti, to isto igramo. Planiram da napravim i jedan, to sad, ja sam već mislim najavio to, oteglo se oko tih prava, jer sa Islanda nikako ne mogu da... Stupili smo u kontakt, ali oni su jako precizni, Evropa je to. I Evropa mi malo te stvari koje se zovu administracija malo me koče, ali se nadam do kraja godine da ću čak, da ću uspjeti, moram, ja znam to da hoću, da i dobijem tekst i radim na njemu i da na monodramu izbacim negde tamo februar, mart, o tome ćemo još pričati. Monodramu. Monodrama to će biti nova je u pitanju, nekako, jeste. Monodrama koja je u Evropi, ima, nastala je u Americi kao stand-up komedija, ali je nije se pokazalo nešto, tek kad je odigrao kao u formi monodrame, autor, pisac koji je prodao prava, Mogul teatar je u pitanju, tako da ne pričam, prodao je prava na Islandu čoveku, on je uzeo prava za Evropu i sad se igra u 25 zemalja Evrope, uglavnom sve zemlje zapadne Evrope i nešto na istoku. Ja ću uzeti prava za Srbiju i za ovaj kraj, odnosno Srbiju, Bosnu, Hrvatsku, šta već to bilo i nadam se, podatak da je u Sloveniji odigrana 600 puta dovoljno govori o njenoj vrednosti. A o tom potom, veliki mi posao čeka, nadam se uspješno ću ga obaviti. Najbolje ja predlažem jedan insert. Može. Može. Da se i mi nasmijemo. Oh, honey! Da, imam pune noge posla kao i obično. Biće love. Znaš šta? Ovi nisu platili kartu, ali će zato biti oljušteni posla. Da, imaćemo šišo. Imaće za tebe ozve što uvek ostane, pa to nije sapun. Ajde, čao, honey. Tata, je li ovo učiteljica? Sine. Ovo nije učiteljica, ovo je razredni starješina. Tata! Pričuje i porazgovarati oko tvojeg daljeg obrazovanja. A tata, zar ne bih mogao da se prijavim za dopunsku nastavu? Ne može, ti šuti, sjedi tu, uči se, gledaj kako to tata radi. Dobro večer, gospođo. Pardon, gospodice.
O, dobro veče. Htio bih s tobom porazgovarati u jednoj vrlo delikatnoj situaciji. 100 ojera. Toliko što se tiče delikatnosti. Tata! I šuti, šuti, pusti mene. E, nakon ovog inserta sad malo da pojasnimo i sa ženskog aspekta, je li tako? Da. Snežana, šta vi imate da kažete o vašoj ulozi u ovoj komediji? Pa, ja se bavim u ovoj predstavi, jer, znači, u prvom činu se ne pojavljam, pojavljam se u drugom činu. I bavim se poslom Animir Dame, recimo, ili kako biste možda vi nazvali to. Možemo da... Dopada vam se? Mislim, interesantno je, mislim, predstava i linkovi koje sam pogledala su interesantni i zanimljivi, vrlo su edukativni. Da, Animir Dama. Da, da. Da. I primam, jel, tatu i sina u svoju ordinaciju. Dobro. Koja je već u Evropi, za razliku od nekih drugih. U kom smislu je već u Evropi? Pa, u smislu cena. Po ojrima. U smislu cena, pre svega, cena. I PDV-a, dobro, i tako da. Dobro, PDV je već onako nešto. Ali cene su pristojne onako. I stil mislim da je evropski malo. Meni se dopada stil. Interesantan, da. Ono, hvalite me, usta moja. Ono što sam htjela da pitam je, znači praktično iz priče gospodine Nebiše je prepoznatljiva činjenica da se otac, je li tako, zaljubljuje ili ne zaljubljuje, uslovno rečeno, traži usluge od Animir Dame. Da, da. Iako je bila namera na početku. Da, na početku je bila namera da u stvari... Da sina edukuje. Da, da edukuje sina, međutim tata je tako tip... Ima, to je i tata bi sine. Da, kratko sve rečeno, tako da. Da, da. Tako da, A kako publika reaguje kada... Odlično. Kada vi tako spontano i javno iznosite... Mogu vam reći jako fino. Da se smeju? Da, naravno, i edukuju se. Bože, tolke pare si dobili, ti platio kartu. Ali platit ćeš Došlo. Zašto? Zaboravili ste. Pitaj ga te onaj malog. Svi platili kartu? Ni vi. Beloda nego platio kartu. Dobro, jeduku i smenu. Da. Pa onda je cilj postignut komediju, tako? Pa jes. Koliko traje vreme? Sat i 20 minuta. Sat i 20. Pa to treba i odigrati. Ili ima muzike ili je to sve vreme tekst? Ima i muzike, upravo... Malo. Nešto što je napravljeno kao prelaz. Probali smo da sve ostane sirovi tekst. Ja sam pobornik onog nečeg što se zove klasično pozorište, stara priča u kojoj je priča meni prevashodno 70% predstave. Ona mora da bude prevashodno dobra i nakon toga dođe malo mirođije glume, malo režije i desi se interakcija s publikom. Nešto što smo i u razgovoru, ljudi kad pogledaju, oni kažu, jao, pa čak nisu očekivali, što je mene čudi, ali dobro, nismo očekivali da je čak tako edukativno. Tako da je stvarno nešto što radi se o prostoj priči, porodica u ovom vremenu. Šta smo mi radili? Mi danas trčimo za novce. Moramo da preživimo svi.
Isto tako moramo da imamo decu, potomstvo. Što to sad neko uspeva vrlo malo, jedno, dvoje, ali jedno, dvoje treba vas pitati. Nemamo vremena, jednostavno smo u stisci i onda kad se okrenemo, naše dete odraslo. Zato je ovo vreme strašno i zato je pokušaj našeg... Bitka sa vremenom je zapravo izgubljena. Kamerna scena 024, da. Novo pozorište, hoće da se bavi ovim temama koje se zovu aktuelne teme, naše teme, kroz nekakvu komičnu sliku. Mi smo narod koji najuspešnije ume da se nasmeje sebi. I zbog toga smo verovatno i preživjeli sve ovo što nas je toliko godina već truje i toliko godina stalno smo u nekoj tranziciji, stalno smo u nekom nešto nam zabranjuju, nešto nam ne daju, a hoćemo u Evropi, ma mislim, eto, to su neke stvari. Eto nas u Evropi. Mi smo odavno izbili, da, odavno smo bili u Evropi. I to je nešto što, verujte, kad odemo, ja kažem, možda opet nisam nikakav nostalgičar ili nešto, ali kažem, ne daj Bože da budemo u takvoj Evropi kakva nam se sprema, jer sve više je ljudi na zapadu, to govorim jer sam išao i sa audicijom i sa kursađama, koji su otuđeni, koji su smešteni u svoje male kućice i oni su upućeni na taj televizor, kokice, McDonald's i sva čuda što ih čeka i oni gledaju kako tamo negde pucaju i kažu joj, meni je dobro. Budu zadovoljni. A sve manje su socijalna bića, sve manje se druže, sve manje izlaze. Mi u pozorištu ovom našem pokušavamo da ljude izvedemo i da se malo podruže, da vide, da se nasmiju i shvate da je život van televizora, van soba. Da ne zapostavimo Miloša. Da. Miloše, da li ti imaš tremu kada počne predstava, kad ti počinješ da glumiš? Nemam ja uopšte... E se stidiš što je tema ovakva ili naprotiv baš opušteno ulaziš u tu priču? Pa ne stidim se, nisam ovako, ja inače nemam problema sa tim, ali u početku mi je bilo, a sad već polako mi je sve lakše i lakše. Dobar, ipak si ti 18-godišnjak i baš možeš da se identifikuješ sa likom, jel? Da, nije ni težak, tako da smo tu. I do kraja predstave, da li te izedukuju likovi? Pa ne. Ne, znači neka to ostane anegdota, odnosno neka bude enigma i neka gledalci to i pogledaju, neka dođu, neka posete predstavu. Možete staviti Snežana tu da se vidi malo prema kameri. Da, nešto što treba spomenuti, to je da su saradnici koji su bili i pomogli nam u tome, uvijek ih treba spomenuti, reditelj konsultant je bio Ninoslav Šćepanović, reditelj iz Subotice, kostimograf Dragica Pavlović. Također u jednom idejnom rešenju ove afiše i plakata je učestvovala Ljilja Krtinić, a sad smo našli mladu perspektivnu fotografkinju Jovanu Zarubicu i ona je napravila jedan sjajan plakat koji, opet kažem, sam naziv Sex and Life and Belly Look, on ne ide na ono da je, sad odmah svi kažu, jao Bože moj, ja imam recimo u Novi Pazar sam povedal, a nemojte seks, nije to, upravo najmanje toga ima. Dobro, ali kakva je reakcija? Ali je reakcija, kad pogledaju ljudi, onda kažu, a pa to je to, to je prava stvar. Zašto? Zato što mi smo pokušali kroz taj naziv sam da napravimo nekakvu, jer u tome sinonim seksa je animir dama, lajfa, života je mlad čovjek i beli luk je nešto što je tatino. Tako da, eto, to je i sam naslov govori nešto. Tako da, Fratelis je isto tako bio neko koji je nama pomogao da počnemo, Gracija, Butik i tako. Mnogo ljudi, Dede Or, Subotica. Gospodin, ja moram da izvijem gospodina Avdalovića, da. Da, Avdalovića, koji je u to vreme bio profesor ekonomskog fakulteta, koji je dugo godina bio direktor. Direktor Dede Ora, da. Koji je puno pomogao za ovu predstavu i sve predstave koje smo radili pre toga. I javno komunalno preduzeće Stadion i medijski sponzori. Na kraju najviše sa Draganom smo i pričali. Dragan je... Top Secret Production. Da, Top Secret Production. Dragutin Dragan Pešar, je li tako? I Miroslav Čalić. Sad nas čekaju, jeste, i Miroslav nam je pomogao u snimanju, ali nas čekaju sad priče sa Top Secret Productionom.
da otkrijem, otkriću Dragane, pa ti reci šta hoćeš. Trećeg imamo u Topoli, 3. novembra, 7., 8., 9. i 10. vidjet ćemo Crvenka, Bečej i neke senta, pregovaramo o tome. Također, Dragan se jako zainteresuo čak neku priču oko toga da idemo i u Kanadu u februaru. I po zapadnim zemljama vidjet ćemo. Nešto što je jako dobro, ono što je ispalo iz svega, iz saradnje, Dragan je pogledao i on je čovjek odmah rekao ovo je nešto što se meni dopada i ja bih to volio da produciram u svakom smislu. Hvala. A svako je slobodan da nas pozove. A vidim da je on pratio video zapis sa beogradske premijere. Jeste, on je bio, da, on je bio i bio je rođendan. Neće to zaboraviti svoj, neće otkriti koji rođendan. Lajkuj svoje lice za jedan mjesec. Dovoljna je samo jedna kapsula Cerina na dan i bubuljice nestaju bez problema, bez sumnje. Cerin Sensilab. E sad uporedite mi reakciju publike po gradovima i po godištima, da, mislim, ajde, pa, znaš kako, ste vidjeli, pretpostavljam da li mladi se smeju više, da li ćute, stidljivo slušaju ili ma naprotiv, sve im je poznato, pa ajde, ono. Miloše, reci ti, Miloš je bio sad u beogradskoj premijeri. Ajde, Miloše, reci nam kako su reagovali mladi kad su gledali predstavu. Pa ne znam, ali aplauz najjači koji smo dobili bio je u Beogradu. Znači, to je bilo definitivno i to je jedini put kada je publika ustala onako i pozdravila nas posle predstave, ali mislim da su... Može se reći ovacijama, što je mene isto tako nama prija kao nešto što je. Pa naravno, kako da ne. Ali dobro, ajde kada glumiš, da li gledaš u publiku? Ne, ja... Ili od ovih reflektora ne vidiš? Sceni. Pa vidim i od reflektora, ali ja bukvalno, to su me oni naučili i još idem na dramsku sekciju, moram se da spomenem, i da pozdravim Minju i Srđana. I oni su me, to su mi profesori na toj dramskoj sekciji. Glumci. Stvari, da, oni su glumci, rade sa Snežanom. I oni su me učili da glumac ne sme da ima taj odnos uopšte sa publikom u toku predstave. Tako da, za mene publika u principu, znači, ni ne vidim ih ja. I da ih hoću da ih vidim, Znači, izoluješ se, ali? To je taj četvrti zid, jer nešto što Miloš će naučiti vremenom, on želi da se bavi ovim poslom, ja mu želim svu sreću. Pokušaj koji smo Snežana i ja napravili da ga edukujemo u tom smislu glumačkom, možemo samo koristiti, nikako odmoći sutra ako se bude bavio tim. Ja sad predlažem opet još jedan insert, da ipak mi malo zavirimo. Može? Može, može. Najđem ja tako jednoč kad ona u dvorištu s mačkom. I priđem ja onako, znaš ko pravi, frajer, ono, znaš, i kažem... Lijepa ti mačka. Bili ja mogao malo pomazati mačku, kaže ona. Pa može, eto, a ona iza vrata je, ja hranim tamo. Hoće samo kobasicu probiljiva. Iza vrata hraniš mačku? Kaže ona, jeste, probiljiva je samo kobasicu. Jeli, Milka, jeli ja mogu iza vrata i... Doši. Možda bi pristala da spava s tobom. Pa nije... Meni sine do spavanja. Spavač kad dođe kući. Nakon ovog inserta, ja bih ipak pitala 18-godišnjaka, koji je po meni nekako stup cele predstave, da mi otkriješ kad imaš tremu i da li si imao tremu kad počneš sa tekstom na početku ili kada se ono zakuvava ova priča o edukaciji vezano za seks, pa tata priča nije bilo polnih bolesti, jel tako, ranije, pa sad eto, baš sad svega ima, jel tako? Pa ima. Tremu ja ovako kažem, znači, nemam je, ali jedino kad mi je onako malo neprijatno i to mi je bilo u početku, kada, znači, dolazi prostitutka.
koju igra Snežana. Dobro. I to mi onako malo mi u početku bilo neprijatno, ipak sad ja onako da nju mi treba malo da se da. Povatamo i sve to. To mi onako, to mi je malo... Dobro, znači slobodnije scena. Da, mora malo da je slobodnije. To mi onako u početku Dobro. Bilo neprijatno, a ovako inače nemam, znači to... Opušten sam što se tiče toga. Najbolji deo, meni lično najbolji deo predstave je ulazak prostitutke, jer onda publika, znači, sad se digne sve i to je... Bukvalno kao da nije ta predstava, automatski je prelazimo kao da ne nešto drugo. A posjećenost predstave i koliko često se predstava odigrava? Pa vidi, evo sad mi smo u zamahu, krenuli smo, za nju treba da se čuje. Između ostalog, ljudi koji pogledaju, oni kažu, ajde pogledaj, najbolja reklama je od uva do uva, bez obzira što god pričali, preporuka neka i veruj mi da je, sad već ide na kartu više, hvala Bogu, to je nama zadovoljstvo, u stvari ka tome smo i težili, prema tome to je bio cilj. Pa ja se nadam da ćete vi doći, znači i do Kanade, da se to pročuje i u dijaspori. I tamo ćemo, je li tako? Da. Snežana, htjela sam da pitam vas, kako to da li ste vi podupreli isto tako vađenje iz Pandorine kutije ove predstave kada je Nebojša predložio? Pretpostavljam da ste se dogovarali, je li tako? Ko će glumiti, koji lik? Ili je to već bila tako izvađena predstava ranije? Mislim, u početku. U početku. Sam početak. Uh-huh. Sam početak smo, u stvari, u neku reku zajedno, jel? Uh-huh. Došli do toga. To jest kolega Miljan Prljeta, je predložio, jel, taj predložak, slađu, tako dalje. Tako da su to bili nekakvi spontani razgovori. Ja sam to tako doživjela. Mm-hmm. Već smo dogovorili da ćemo igrati nas dvoje. To ili nešto drugo. Dobro, vi ste i igrali puno predstava. Da, ranije smo radili, da, imali smo nešto što je... Kompaktnost, celina bili. Da. Ja se sećam Mačka Toša. Kad je moje dete. Hvala. Mačak Toša, Kabare, Direkt, sve što smo radili, uglavnom mi smo radili sa nekakvim, ajde, uložili smo sebe u nešto što je bilo kao nešto što mi zovemo dodatni rad glumca. Uvek smo težili ka tome da pored, jer jedini, neću reći jedini da ne budem sebičan, ali glumci su ljudi koji vole da rade. Glumcu oduzmite da ne radi. To je onda problem. On jednostavno u trenutku ima želju da radi. Ja kao mlad glumac sam uvijek odbolovao svaku podelu, jer mi je bila ona, jao pa nisam igrao, i ja sam uvijek očekivao da to bude glavna uloga. To kao sportista ali, na klupi, je li tako? Jest. Sedeti na klupi je nezgodno. I evo sad vremenom kad sam se iskalio, nemam još imam glad i želju za igranjem. Tako da već su i neke godine, ali... želim i hoću i napravit ću dalje ono što je nešto, ne smatram da karijera glumca je nešto što je stalno. Mene pitaju koja je moja najbolja uloga. Ja kažem, ja se čitav život spremam da sve igram. Sve su bila dobra. Ne, spremam se čitav život da igram Deda Mraza. Ja Deda Mraza igram stalno, svake godine to radimo. I Deda Mraz je nešto najlepše što mi se desilo. To je kruna godine. Dobro, deca su, jel tako? Najveći izazov. Nešto, jer kad dobiješ od deteta osmeh, to ti je pa decu moraš zaintrigirati, moraš uzeti njegovu pažnju. A mi to uspevamo. Uspeli smo kroz Mačka Tošu, kroz priče koje smo radili pre. Radimo u velikom pozorištu, ali nisam nešto sad... Bojao sam se da će me lik Bosanca u Kursađijama, pošto je medijski popularan, da ćete biti samo po tome prepoznatljivi. Ne, međutim, ljudi sad evo i neke druge stvari gledaju, hvala Bogu. Kakvi su vam planovi dalje? Ajde sad, dobro, ovo je znači predstava koja je u zamahu, je li tako? Da. Neće biti samo Subotica, Beograd, Vojvodina, Srbija, ići ćemo, hoćete, je li tako, i u zemlje iz okruženja ili gde god budete ostvarili kontakt. Jeste. U ime Boga da se čuje za ovu predstavu Sex and Life i Beli Luk, pogledajte inserte i u našoj emisiji Samo pomalo, također i na YouTube-u, je li tako? I možete nas pozvati, tako. Da dođemo u vašu sredinu, tu smo za vas uvek. Za vas smo to pravili.
Dobro, ovim putem znači imamo apel. I još sam htela da pitam, da li još nešto planirate u nekoj budućnosti? Pošto daj mlađeg, molim. Ajde, Miloše. Da li znaš neka saznanja šta se planira za budućnost? Svoju budućnost neka vam krene. Ajde, šta ti planiraš, Miloše? Pa ja planiram sljedeće godine da upišem Akademiju umjetnosti. Pošto želim da se bavim glumom, pa onda hoću da završim dramu. Tako da su mi sad to trenutno, škola mi je najbitnija i najveći planovi, najveći plan. I ova predstava, pa da se zaposlim i tako. A da li su i tvoji vršnjaci zainteresovani? Da li je neko iz Subotice još zainteresovan? Pa imam ja na dramskoj sekciji, što imam, idem na dramsku sekciju. I tamo nas ima tako negde 20-ak i oni svi planiraju da upišu isto sljedeće godine akademiju, pa sad vidjet ćemo ko će proći. A imaš neka saznanja kakav je uspeh zapravo ovih kandidata kod audicije, odnosno kakva je prolaznost? Pa to sam i šta je sve potrebno za to? Pa čuo sam da je mislim, jako... ne kažem ti to zato da bi te uplašila, nego naprotiv, samo evo informativno. Spreman sam ja ovako na to, jer znači njih se prijavi preko 800, prođe ih do 20, tako da eto, to je... Ali ja pretpostavljam da je veliki plus, jel' tako? Pa eto i ovo, da. Samim tim što ti već učestvuješ u predstavi. Pa ja i naučim, da. Već sam dosta toga i naučio samom predstavom. A dobro, bit će to sve dobro. Biće. Da, bit će. Jel' doće, snažem? Da, i moram da napomenem što ste pričali malo pre. Na Facebooku isto ima stranica koju isto mogu da prate... Znači, u vezi predstave, gde će biti, kada će biti. Šta treba na Facebooku da ukucamo, kaži gledalcima? Sex and life and belly look i da kliknu na like ili sviđa. Ono što Dijana voli da izgovori. Dobro. Jeste, ali isto tako na Facebook, znači, kad uđu. Jer mene to, ja sam... Facebook. Videla. Rečko tamo, je li tako? To čerka, je li tako? Čerka je Čerka je taj, glavni odgovorni urednik na Facebooku. Ali, sad ona to sve vodi računa. Ali dobro, pa Facebook je dobra reklama, zašto? Stavi svako od nas. Jel tako prosledi dalje i hajde da se upustimo u to i da pomognemo tu predstavu. Da nam ne uzimaju pare, ne nama, nego inače ljudima koji imaju šta da ponude, da za sve se živo plaća, ne znam, neki porez, neki PDV, ajde nazovi PDV, a mislim mi da li ćemo uspjeti, nećemo, to je sve sitno što mi radimo. Već te krupnije stvari, mi nemamo pojma o tome, jeli? Samo čujemo ili se frapiramo ili živimo kako živimo i tako. Pa zašto? Ovo je super. Odlično je ona tehnologija, svakako pomogne, ne moraš da juriš, da ideš, da ti sad šalješ snimke i tako dalje. Evropa je čudo. Dođite, pogledajte seriju. Pardon, komediju. Tačno. Ali upravo to je, sad mi, kažem, malo pre smo pomenuli to da jednostavno sa tim izlaskom iz kuće, iz naših četiri ćoška iz nekakvog porodično ugodnog kutka, sve u redu, ali izlaskom mi se socijalizujemo, družimo se i tako nekako pređemo lakše ono sve što nas čeka u ovom tranzicionom vremenu. Kad uzmete novine i pročitate ili pogledate dnevnik, već vam je ono muka od hiperinflacija, inflacija, deflacija, svega što ima. Ovako izađete, izvedete se na predstavu i oživite. Ne morate da uzimate Benzedin 5 dana, to garantujemo. I one ostale pomoćne sredstva. Za smirenje. Super, da, za smirenje. No stres, u stvari, da se zove predstav. Da, da, da. Dobro. Dobra ideja za neku novu predstavu. Jel da? Hvala lepo. Ne, to će biti nastavak ove, broj 2, jel tako? Bravo, da, bravo. Sviđa mi se. Ekipa, hoćemo li mi još jedan mali insert? Može, slažemo se. Molim, a da mi njega gurnemo pod autobus? Si, ne vidiš da je ova blentava? Ujebo, pare i sve, ajmo mi odavde. Nemo mi dirati malo da nije tako ne. Tata, ja ne bi. Sad ćeš ti da vidiš. Evo da. Sad, vraćaj. Ili čoveče, šta ti, nemoj mi se besiti u kancelariji. Želim opet da kažem odmah posle ovog drugog, trećeg inserta, koji je ubrao već i moja simpatija, pretpostavljam, odnosno verujem i simpatije gledalaca. Ja vam želim uspeh
Hvala. I posjećenost ove predstave Sex and Life and Belly Look, Snežana. Bravo, Dijana. I doći ću da gledam predstavu obavezno, da mi javite kada je u Subotici. Edukativno, ipak. To je jako bitno. Znaš, ima jedna stvar, nikad predstava nije ista. I uvek je mnogo bolje i kvalitetnije, u stvari ne, nego je to jedina prava stvar, doći i uživo pogledati. A čekajte, hoćete da kažete da u svakoj predstavi ima malo i odstupanja kod improvizacija? Normalno. Opa, to je milina. Uvek se nešto desi. Znači, uvek možeš doći i uvek gledati drugu predstavu. Samo je fabula ista. I čovjek na sceni. Pa super. Pošto se vreme emisije bliži kraju, ja ću vam se zahvaliti na ovim svim informacijama na vašem gostovanju. I stvarno, evo, posipam vodu i želim... To je tako lepo da je meni bilo toliko kratko. Da, i meni. I hvala i vam. Brzo je prošlo, znači ja ću doći tvoja emisija je edukativna. Eto, moja je edukativna, o svemu po malom. Yes. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Meni preostaje da se zahvalim prijateljima emisije, Intercomu, uvozniku programa za Castle Garden, marketinškoj agenciji Kraft, koja nam pruža usluge iz svoje branše, veterinarskoj komori Srbije iz Beograda, regionalnoj deponiji Subotice, Goodwill Farmi. Dragi gledoci, obratite pažnju na MBT obuću. Ja je nosim. Izuzetno je povoljna i kvalitetna. Osjećam se toplije, udobnije. Saznaćete sami, kupite, nosite. I zahvaljujem se takođe za korišćenje prostora Vile Major. I molim vas, ne menjajte kanal, ostanite uz nas, imat ćemo puno zanimljivih gosti. Prijatno.